Kinavi igra. Kinavi. Opet, opet od tu brzo. Nema, samo se dvoji brze. Ajmo. Neka prate, reci neka se prate, daj. Daj Leonu, daj Leonu. Leone, probi. Probi. Janko, koji je rezultat? 38-26. Šta nije 33-26? Ne, ne, za vas je 42-21. Aha, pa to sam si i mislio. Dobro, 12 pojena, 10 pojena.